najzanimljivija je knjiga Miloša Milojevića. Ona je uklonjena jer je on pisao da su Srbi sa Balkana stigli do Indije. I tu knjigu ja imam isto. Danas u Indiji ima 100 miliona Srba. Da je Isus propovedao na srpskom. Ako nije Isus Hrist bio Srbin. Ali da je govorio srpski, propovedao na srpskom, to je opšte poznato. Kao što je rekao predsjednik Vučić, tu sam tačno zaista najbolje to definisao. 14. februara se valjda rodio Isus Hrist. Draga braćo i sestre, Isus Hrist je rođen u Nišu, kršten je u Nišu i umro je u okolini Niša. Da su Srbi pisali knjige zlatnim slovima, tada su po londonskim šumama zavijali gladi i vukovi. Naša štala starija je od bilo koje građevine zapada. Vikinzi i to. Ja sam čitao su Vikinzi bili Srbi. Ja znam kako sad ovo zvuči ljudima, gledaju me kao mentola. Ali ajde ako genetika ne laže. Ja, na primer, imam pitbull terijera i vrlo dobro znam šta je prenosiva genetika. Koliko god se ja trudio da ispravim tog psa kao pojedinca, on je ratnički pas. Dakle, u Srbiji se svi bave istorijom, a ponajmanje se za istoriju pitaju istoričari. Mi vrlo često slušamo te priče kada nam ljudi kažu, ma dobro, to što ste vi učili na fakultetu, okačite vi to mački o rep, sad ću ja vama da ispričam šta je prava istorija, pa skrivena istorija, pa meni je baka pričala i onda im istoričari kažemo, pa znate, mi imamo bake, pa se ne bavimo naukom na osnovu babskih priča, već na osnovu rezultata složenih i veoma kompleksnih naučnih istraživanja.